Dečko, dobar dan. Dobar dan. Ti si već tu koliko? 15-20 dana ima? Evo, juče je bilo dve nedelje. Dve nedelje. Dobro, i kako su prvi utisci sve ukupno? Po prvi utisci su dobro, treniramo dobro, treniramo jako. Do sad smo odigrali tri prijateljske utakmice. Tu se vidi ovako malo da, ne mogu kažem da su umoreni, to koristim kao izgovor, ali treniramo dva puta dnevno, tako da vidi se da su noge malo teže, što je normalno za ovaj deo pripreme, tako da, ali ide ka bolje, mi mislimo da će to kako vreme. To ste novih igrača imali dok se sve ukomponuje? Jeste, koliko su nam rekli, velike promene su dogodile, znači 10 igrača je otišlo, koliko su nama rekli, a došlo je novih 6. Za sada 6. Jeste, očekujemo još dva, mislim da danas dolazi dečko na poziciji 4. Đurđević, da. Jeste, što nam u principu i treba, treba nam jedan igrač pod košem da može da skoči, da se bori dole. Tako da očekujemo da ćemo biti još jači u narednom periodu. I Raške dolazi tamo u novembru? Jeste, on mislim dolazi 1. novembra, koliko su nam... Kad završi ovu svetsku turneju. Jeste, tako da verovatno ćemo, sad ja ne znam kada počne liga, tačno li prvih nekoliko kola ćemo biti bez njega, ali... Prvi vikend u oktobru, tako smo rekli. Jeste, tako da verovatno da ćemo prvih 3-4 kola igrati bez njega, ali dobro, mislim da ćemo i to nadoknuti. Ja obično vas, nove igrače, pitam za prve utiske, grad, atmosfera, prijem ovde. Pa, ja bih baš teo da izvijem da su ljudi jako prijatni, svi su nas prihvatili jako lepo, grad je onako živ, mi onako uveč ima dosta ljudi, šetaju, može da se sedne tako i ovo, tako da sve je pozitivno što se tiče grada, ljudi, prijema i svega, tako da zadovoljno smo. Aj sad u sebi nešto. Pa u meni ništa, ja sam završio svoje školovanje u Americi, došao sam ovde, ovo je prvi, ne kažem, profesionalni klub i moje prvo profesionalno izdanje u Srbiji, košarkaško, tako da nadamo se da će biti uspešno. Pre Amerike sam bio u mlađim kategorijima FMP-a, tako da prvi ulazak u senjorske vode. Odlično, neka to sa srećama. Gde si bio u Americi? Bio sam dve godine u Wyomingu, to je zapadna strana, i bio sam posle još godinu dana u Majamiju, tako da nakon toga došao sam ovde i nadamo se najbolje. Kako se navikao na to tamo? Očigledno da te put odveo od kuće i da ćeš stalno biti negde na putu. Jeste, pa dobro, to je dobro, zato što obično tokom vremena izgubite tu, ljudi obično budu nevezani za kuću, ali tako osjećaju neke emocije, ali dobro je da se što ranije odvojite i da što ranije izgubite taj osjećaj, jer posjeća vam to pomoći kada budete stariji i tako dalje. Mislim da je to i za mlade ljude i za koji se školuju u inostranstvu, mislim da je to jako dobro za život, generalno. Jača ličnost. Jeste, jača ličnost, budete samostalniji, odgovorniji, mislim da je to bolno i za decu i za roditelje kada se odvoje. Ali korisno. Ali je jako korisno i mislim da će im pomoći i trenutno je u životu kasnije. Kad si dobio poziv iz Pirota, šta ti je prvo palo na pamet? Šta te asociralo? Kari Pešić, košarka, pratio si Pirot, nisi pratio. Ovde na utakmicama su pune tribine, navija se dobro, Pirot se voli, košarkaši se vole. Jeste tu fudbal, sport broj 1, ali košarka se voli, to da znaš. Pa dobro, naravno, mi smo, Srbije je tako i naravno, što je Evropa, mislim, mi igramo košarku, ali fudbal je sport broj 1, da budemo realni, nažalost. Ali prvo što sam čuo, to je ambijent i da ljudi posećaju utakmice, gledaju što je jako dobro. Znači imate motiv više da igrate, da se borite. Ovde vlada ljubav između vas i vidjet će što i publike. Tu je atmosfera izuzetna. Jeste, to mi se jako... I to je prvo ono što sam čuo. To je prvo što sam čuo. Prva asocijacija je bila jedan viši nivo, seniorska košarka, stariji igrači, iskusniji koji mogu da pomognu na ovaj... na jedan ozbiljniji način, tako da to je bila prva asocijacija kad sam dobio poziv. Kad postoji da je atmosfera dobra, košarkaši su makar do sada ovde i u slačionici bili vezani jedne za druge i privatno, tako da nadam se da ćete i vi nastaviti tako. Pa jeste situacija tako da se mi družimo i van, znači sedimo van treninga, zajedno jedemo, pijemo kafu, tako da atmosfera je jako dobra i u slačionici, tako da nema nikakvih tih, kažemo, među ljudskih problema, što je jako bitno, svi smo pozitivni, a i također bih istakao da ljudi u klubu su jako pozitivni, znači nema nikakvog, da kažemo, pritiska i tako dalje, znamo svi kako to ide u klubovima gde vas neko, da kažem, pa znači malo da ne tera, ali gde imate tako neki kamen nad glavom, tako da istakao bi da su ljudi u klubu upravi jako pozitivni, čak sedimo i sa njima, pričamo, čak i u nekim drugim stvarima, ne samo u košarci, tako da,
da izdvojio bih jako pozitivno. Ovde vlada, upamti što sam ti rekao, drugarstvo, poštenje, poštovanje i velika ljubav, vidjet ćeš što. Video sam to i mislim da to dosta pomaže i kod igre i kod svega, tako da oslobađa vas pritiska i mislim da to jako pozitivno i pomagat će nam, nadam se, u toku sezoni. Pirot je poslednje vreme bio gore u vrhu, nadam se da ćemo konačno probiti to četvrto, treće, drugo, da se popnemo i krenemo tamo gde bi trebalo. Ja se isto iskreno nadam, doduše čuli smo da je ove godine da će Liga biti jako zanimljiva i jaka, da su se dosta klubova se pojačalo, sa nekim možda iskusnim igračima koji mogu da igraju na mnogo nekom većem nivou i tako dalje. Šta je tu, mi ćemo se boriti da dostignemo što veće moguću poziciju, tako da... Gde si rođen? Ja sam rođen u Beogradu. U Beogradu, posle toga sam otišao, živim u Barajevu, ali rođen sam u Beogradu. Beograd, Wyoming, Pirot. Interesantna destinacija. Čudna kombinacija, tako da zanimljivo dosta. Dobrodošao u Pirot. Hvala.